veštački isforsirana tema je da li ću imati lični standard dobar, da li ću u Evropi imati posao, a najmanje je bitno da li će Vojvodina sutra biti federalna jedinica, da li će Kosovo i Metohija biti priznato, to je manje bitno. Ne kažem da nije bitno, ali je manje bitno. I to je nešto što je preovladalo u ovoj izbornoj kampanji i to je zamena teza. Naravno, zamena teza je od strane onih koji su bili majstori, uspeli su tome. Mi nismo bili ubedljivi da ubedimo većinu da nije to toliki prioritet.